Javno slagario. Jojo. A ovo je na tabletu. Ko što vidite i moramo ovo prestati raditi. Dosta. I ajde da krenemo. Uglavnom ja igram Agario, jak me vidite. Gimme maš! Gimme maš! Go. Zabio sam go. Ili postigao sam go. Izvinite zbog sjeckanja, sad ću se tu srediti za par sekundi. Sam što pričnem pauzu i opet Real nigga. Stvarno. Jej! Eto ga. Imao sam ogroman skor. Inače ja se ovako zovem. I da, nisam ono. Sam ću pricnuti pauzu. Nadam se da sad ne sjecka. Bukvalno. Letiš. Yeah. Banana man. Yo, what's up, man? Motherfucker. Meni ima lakše igrat, tak da ćemo igrat ovako. Mislim, nećete vi igrat, ja ću. Znači, Agario. Znači, Agar. Znači, Io. Znači, Agar. Znači, tačka. Znači, Io. Još. Fuck you. I da napišem mi u komentarima ako znate još neke youtubere koji ovo igraju. Doing so. Random nickname. What the fuck? Ja znači jedem ljude. Što bi značilo žanjem djecu. Dajmo si. Tak da pojedem. A ja stvarno znate. Ja sam vam inače velika noobina, tako da noob. Tako da izlazi iz tog. Tako da idemo u drugu igricu. Tako da mi je cool pozadinska slika koju vam nisam pokazao. I da usput što snimam. Jedan mi je rekao Pixel Gun, tako da ću ga sad ispoštovat. Sad mi je lakše. Ne. Sad mi je lakše. Ne. That's what the fuck. I kako vašu dok se učita.
da się pytate, zašto nema fajnaca Freddy videa. Ja ci vyšli biti. Jer ću početi vjerovat na neku novu horor igricu. Ajde sada ću da katujem dok se učita. Trči se, Vivi, čito.